Pozdrav svim čitaocima i gledaocima Blica. Danas smo onako u opuštenom izdanju, kao kod kuće, kao da se znamo 100 godina, između ostalog, pa kako je bilo, pa i znamo se kako je to bilo u zadruzi, to je kao da je večnost. Tamo je jedna sezona traje jedno 10 godina sigurno, bar ja imam takav utisak, a sad ćeš i ti sve to da nam kažeš. Sandra Rešica nama, da malo mi to čujemo. Sandra, šta ti to imaš ovo da kaže? Vidim nova pesma, sve neko ludilo, lažni kralju, pre toga si isto ubala hit, sad još jedan hit, pa dokle više ti hitovi? Obično se nikom iz zadruge ne potrefi. Čekaj, prvo se pozdravim gledalce, pozdravim se gledalcima Blica, ovaj, slušalcima i sve ore koji nas gledaju. Ovaj, a tebe kad vidim ono, znaš kad vidim uživo, koji je totalno drugačan nego kad vidim u zadruge. Znaš kad kada, cijemo te predstavimo i sremamo večeri s novinar Blica, Joca, Joca i Liza, da. Pozdravim! Da, gde si Joca, ono njegovo standardno. Što ću ja da dođem do Miće, da kažem pozdrav i oto umesto Miće? Ne, Miće je tu bio glavni, to ne može niko titul iza da mu preuzme. Niko. Da, što sam mi pitao? Pesma Lažni kralju, hit za hitom. Hit za hitom. Pa ja, vidi, nekako volim da kažem, i to će se to da me popljuje, obično neko, nekoliko bloka dobijem posle ovaj, nekog gostovanja. Ovaj, mislim da je došlo mojih 5 minuta. Ali yes. Ne zato što sam ja sad to tako odlučila da će biti mojih 5 minuta, nego sam godinama unazad, pa Boga mi 7-8 godina unazad, se maksimalno trudila, radila i na sebi, i na izgledu, i na fizičkom izgledu, i na, ja ne znam čemu sve, od biranja pesama, od stylinga, od vođenja društvenih mreža, od prezentovanja sebe, kada su u pitanju novine, novinari, emisije, ovako, onako, znači sve živo što sam mogla da uložim na neki, ajde kaš pravi način, više ne postoji pravi način, ali ono što ja smatram da je negde pravi način, ovaj, ja sam uradila. I nekako mislim da sad sve to godinama unazad što sam gradila i pokušavala da izgradim, je došlo nekako kao ono, kao došlo šlag na torti, kao, e, evo ga. Upravo znaš, tako. Tako da, ne mislim sad kao da, jo Bože, ja jesam iznenađena kako je to krenulo i kako je to počelo i koji je to hype i na koji način ja bukvalno iskačem iz frižidera. Znaš, imam malo onaj moment straha da ne kažu ljudi. Ja kad god okrenem Pink Tea, znači, pre podne, popodne, posle podne, ja gdje god okrenem, znači, Sandra Rešić, ne mogu da se... Znaš, malo me plaši da ovaj, moram malo da napravim pauzu, malo me plaši, znaš, da ne kažu ljudi, jo Sandra Rešić, ovo je opet ovo, molim te, gasi ovo, znači sklanjaj ovo. Ovaj, ne bih voljela da se to desi, jer ne bih voljela da imam instant karijeru koja će trajati godinu dve dana i onda kao To je gotovo, kraj. Tako da, znaš, hoću da doziram sebe, hoću da doziram sebe, ne samo što se tiče pojavljivanja u medijima, nego hoću da doziram sebe i kada su pesme u pitanju, kada su projekti u pitanju, da to sve ima neki put i to svoj tok koji će biti normalan, gde neću izdavati pesme na po 15 dana i sad kao super, sve, ajde izdajemo pesmu dok smo u hajpu. Da. Te pesme traju po 5-6 mjeseci i od toga više ništa. Ne bih voljela da mi se to desi. Zato ovaj, negde i pažljivo i osmišljam zajedno sa svojim timom i kako bi to trebalo da izgleda i koje bi to trebalo pesme da se izbacuju, na koji način, kako bi spotovi trebalo da izgledaju, slike, društvene mreže i sve tako nešto. Tako da ovo sada kako ide, ja sam ne malo reći prezadovoljna. Znači da kucam u drevo, a? Čekaj, kako se, da, kucim za svaki slučaj. Ja ti žao što se te neke romanse dogodile, da kažemo s Anđelom, pa onda neke te emocije prema Dejanu koje si javno iskazivala. Sad s ove neke tačke gledišta kad ponovo pevaš tu pesmu, jel proživljavaš ili smatraš da je to trebalo nekako da bude sastavni deo tvog života? Ne, to je trebalo da bude sastavni deo mog života, zato što ovaj, pričam i o jednom i o drugom. Dečku, mislim da je to sve tako trebalo da bude. Da bih ja iz jednog prijateljskog odnosa naučila sve što je trebalo da naučim i kako da postupam dalje negde kada je davanje mene, mojih emocija, prijateljskih, ljubavnih, ovakvih, onakvih u pitanju, kao isto i sa druge strane kada je taj emotivni odnos bio u pitanju, da zapravo tri put meri jednom seci. Znači, tako da nisam ja neko ko ulazi lako u ljubavne odnose. A to je bilo prvi put i da ti iskazuješ neku vrstu emocije u realitiju. Da. To je ono što smo malo pre rekli, u četvrtoj sezoni te nekako u tom svetlu nismo videli, ko što ti kažeš kao komentatora, a nekako u petoj sezoni je bilo prvi put da smo te tako videli, da iskazuješ prema nekom emociju uopšte. Naravno, zato što sam živ čovjek i živ stvar, naravno dve godine sam tu i uvijek možete se testati se neko se vidi. Ja sam i u četvorci govorila
da nijedne sekunde, iako sam tada imala momka, nije isključeno da možda da na vrata uđe da. Neko ko će meni da... Brad Pitt. Nego nisam njegov učitelj, ali primjer Jason Momoa, da. Aquaman, razumeš? Pojavi se neki Aquaman i Johnny Depp, razumeš? Uđe i obori svogu. To je to, gotovo. I to je to, razumeš? I mislim, ja tu emocija ne bira. Zato ja nikada u životu nisam usudila, čak ni u tom dijaliti, čak ni u privatnom životu, ja nikada nisam usudila ostavljanje bivšeg partnera i započinjanje romansa novog partnera. Ja sam osuđivala uvek načine kako se ponašaš nakon toga. Znači, nije tebi zabranjeno da prestaneš da voliš jednog čovjeka ili jednu ženu ili partnera koje god da si, kako god da si opredeljenja i da započneš nešto novo. Baš to se svima dešava svakoga dana. Razumeš? Yes. I nema mi sad da se pravimo to neki sveci kao, jao Bože, to nam se nikad ne desilo. Niko nije prevario, da, ništa se nije dogodilo. Jedna ljubav, soulmate, razumeš, jedan čovjek za ceo život i ostalo. Znači, to su te priče muka mi od toga, razumeš? Zato sam negde i, čini mi se, ajde kažem, uslovno rečeno, hvaljena od strane kao komentator, pravičan komentator, gdje nisam ja osudila to što si ti prevarila ili ne znam, si se zaljubila ili zaljubio u sadašnjeg partnera, a više nisi zaljubljena u bivšeg ili zaljubljena. Ali način i postupci koji se ponašaš posle toga, to su stvari koje sam ja osuđivala. Razumeš? U realitiju. I to je negde realno. Tako da, na kraju tamo sam 2 godine, desila se emocija, na kraju to nije uspjela. Prema kome je bila jača? Prema Anđelu ili prema Dejanu? Sad s ove distance, kad nekako ono kao se sabereš, oduzmeš, staviš na vagu i kad si izašla iz realitije, vjerojatno si malo pogledala sve, sumirala utiske. Pa što se tiče posvećenosti i svega toga, i to ne krijem, ja sam to svuda rekla. Što se tiče posvećenosti i vezanosti, to je svakako bio Dejan. Uh-huh. A Anđelo posle došao i kratko to trajalo da bi preraslo u nešto više, u ljubav, u bolje. U ljubav za sva vremena, životnu ljubav i tako. Ljubav kao na filmu, da. Kostička ljubav, da. da. Ali moja emocija, kao emocija prijateljska, kakva god, šta god ja sad da kažem, ljudi će verovati u ono što oni veruju. Dobro, naravno, ali to smo da čujemo tvoje mišljenje. Ali vezanost, evo neću reći emocija, vezanost i moja posvećenost, i to svi znaju od samog starta, je to bio Dejan. Ja sam negde skroz izašla iz svih tih priča i evo već je uveliko 7. mjesec će početi kako je počela nova zadruga u kojoj ja naučestvujem. Još uvijek se pominje moje to ime tamo. To si uvijek provlači, slažem se. Još uvijek se pominje moje ime tamo i ja mislim da ne prođe jedan pitanje gledalaca ili ne znam, jedan ono da neko ne kaže pozdrav za Sandru Rešić, što bi rekla Sandra Rešić, što bi rekla da... Tako da, Dobro, ostavili si peča, to je dobro. Ne, meni je to drago. To je dobro. Znači, nešto sam dobro uradila. Da, jes. Ovo je ostavila sam neki pečat. Ali negde sam, i ono, znaš, u milion i jednom intervju sam rekla, kad me pitaju tako za Dejana ili za Anđela, i ovdje kažem nemam komentar. Zato što ja primisli ne sam pijem... sam to u posljednje vrijeme govoriš, da. Nemam komentar i to je kraj. Da, ne pijem iz tanjira iz kog sam jela. Kao što, na primjer, to rade... Pojedini za drugari. Ili kao što možda i oni rade. Pa da. Tako da, ja ću ostati dosljedna koliko god bude puta imala pitanje i koliko budem ja rekla, nemojte više da me pitate o Dejanu i Anđelu. Ja ću uvek sedeti ovdje, da li ovdje, da li u bilo kome. Treba sam prije intervjua reći, nemoj samo to, molim te da pitaš, ne mogu to više da slušam. Vidi, ja da sam ti to rekla, kako da ti objasnim, to je deo mog života. Ja sam svjesna da ću ja još određeno neko vrijeme morati da pričam o tome, morati. Dok ne to će neki novi, evo onda će prestati. Neću morati, ali prosto, znaš, ja sam svjesna da je to ono što ljude interesuje. Na kraju, nekih 60% društvenih mreža sada posvećeno meni, muzičkoj karijeri i svemu onome, 40% su još uvek oni. 20% navija za Dejana, 20% navija za Anđela. Iako je to već odavno ispričana priča. Kome je posvećeno lažni kralju zapravo? Da li Dejan ili Anđela? I kome je? Evo već kad toliko debatuju, kogod se pronaće? Jesi možda, sad će ovo možda pitanje... Možda i neko ženi, nikad se ne zna. Mislim, će ovo baš da zvuče onako bizarno, a koja si možda upoznala Dejanovu novu izabranicu? I prestajem da te pitam o njima. Evo, ovo je posljednje pitanje. A ja te molim. Jel, znači, bez komentara, nemam komentara, dobro. Ja sam znala da je ulazak sa Anđelom u vezu propast. I svjesna si opet... Tri nedelje prije toga sam govorila kad su mi svi napadali, zašto ne uđeš u vezu s Anđelom, vidi se emocije između vas, pipkate se za ruku, mazite se, ovako onako, češkate se po kosi, ovo ono, koga vi folirate, ovako onako.
Ja sam znala da ne treba da uđem u vezu s Anđelom i da toga napolju nema ništa. I to je javno rečeno, ja sam to javno govorila. I kako onda uđeš? Gde bude pamet u tom trenutku? Gde bude savjest? Gde bude? Pamet bude katastrofa. U peti. Uđeš u vezu. Da. I čak smo i Anđelo i ja pričali u dve nedelje veze kako smo bili u realitiju. Moj najveći strah je bio da toga nema ništa napolju. Mi smo to javno pričali, ja sam imala bubicu, znači to nije bilo tajno, to nismo se i prekrivali prekrivačima o tome pričamo. Ali znači ne možeš da se zaustaviš, prosto ne možeš da dođe do zaustavljanja u tom trenutku. Ali strah ostaje, ono što osjećaš u dubini duše ostaje. Hvala ti još jednom na iskrenom razgovoru, mislim da smo sve onako lepo teme pretresli, sve smo prošli. Da. I kroz svoju pevačku karijeru, i kroz zadrugu, i kroz svoje nastupe posle pauze, sve smo lepo sumirali. Tako je. I nadam se da će biti prilike sad kad bude neki novi kaveri, neki novi singl, da se ponovo družimo i da ponovo pričamo. Evo, sada da te zvanično, pošto sam svim drugima sam rekla više puta, ali evo sada tebi prvi put zvanično da kažem, ne više nikad ne pitaš Dejana i Anđela. Može? Dobro, može. Znači, to da bude zabranjena tema. Ja ću biti samo nemam komentar. Da. A onda ne želim da, da u tvojoj emisiji budu neko kuće. I da onako grubo zvuči i da, slažem se. Dobro. Znači, što se toga tiče, ćutnja zagarantovana. Dejana. Tako si odjavljujemo. Love you.